Pomaže Bog, draga braća i sestre. Evo, oprao sam kosu, pa sad mogu da se snimam. Šalim se. Snimam se ja i sa prljavom kosom. Nego sam hteo da podelim jednu priču sa vama. Priču o čoveku i leptiru. Radi se o tome da je leptir još u ovim prvim fazama kad treba da se oslobodi mahune. Tako da kažem, leptir se borio, pokušavao krilima da probije, pa nije uspeo, pa je to sporo išlo, teško išlo. I čovjek je video kako se leptir tako muči i on je hteo da mu pomogne, da se ne muči toliko. I čovjek uzme pa leptiru skine onu čauru i šta se dogodilo? Dogodilo se to da leptir nije mogao da poleti, jer je leptir imao mnogo mala krila. A imao je mala krila zato što ih nije ojačao pokušavajući da se oslobodi svoje čaure. Znači, čaura je imala cilj da istrenira leptirova krila da bi ih on razvio i ojačao da bi mogao da leti. To je očigledan Božji promisao kako Bog to uređuje do najsitnijih detalja. I Bog nije uredio i naredio čovjeku da oslobađa leptire iz čaura. To nije bio plan. Zato čovjek tako kad krene da se meša u prirodu, eto šta se zbiva. Dešava se katastrofa. To je jedna pouka. Druga pouka je da ne treba da bežimo od svojih nevolja i teskoba, od svojih problema. Jer su naše nevolje i problemi nama date da nas ojačaju. Da iznedre od nas i da kroz te nevolje nateramo sami sebe da budemo bolji od onog što smo sad. Da budemo ono zašto nas je Bog stvorio. Znači, mi svoje krila svoje krila duše nećemo da ojačamo tako što ćemo da provodimo vreme u komforu i udobnosti. Da nam neko drugi skloni sve čaure, da nam skloni sve prepreke, od nas neće da bude ništa. Tako da trebamo svi da prihvatimo svake svoje nevolje, a nema čovjeka koji nema nevolje i teskobe. Treba svako da prihvati to kao neki svoj krst koji treba da iznese i da te nevolje treba da svakog od nas ojačaju i da podstaknu da budemo bolji, da bi te nevolje rešili. To je ona glavna pouka